Sada ćete upoznati naše đake koji za nekoliko dana idu na Međunarodnu olimpijadu u robotici. Jelena, ti imaš privilegiju da se družiš sa mladim robotičarima. Šta su njihove spretne ruke napravile i šta njihovi roboti sve znaju da urade? Goco, oni se za ovo spremaju od avgusta, kada su mnogi njihovi vršnjaci još uvek uživali u letnjem raspustu, pa ćemo odmah krenuti sa Bogdanom. Bogdane, kako je došlo prvo do ideje? Pa, gledali smo video za pravila kada je izašao i čim smo izašli, odmah smo počeli da razmišljamo kako možemo mi zapravo ove lopte da podignemo i kako možemo da završimo najbolje i najefikasnije taj zadatak što smo dobili. Profesore, ja vidim, oni su sve sami razradili. Pretpostavljam da je vaš rad sa njima bio vrlo lak. Pa jeste, moj posao je samo da pogledam kako rade i da im kažem da ako nešto ne radi, da ne troše svoje vreme na to. Ali ove godine su, evo, u prethodnih 7 koliko se takmičimo, ove godine je bilo najbolje, vrlo malo sam se uključivao. Znači, prolaze sa odličnim uspehom. Jeste, odličan, 5+. 5+. Kristina, o kakvom takmičenju je reč? Idete na olimpijadu, 23. počinje, bit ćete u Atini. Tako je. U stvari, robotička olimpijada nije cilj sama tema ove godine koja je Feeding the Future, kao nekako, ne znam kako da objasnim, predržavanje hrane, već je u stvari i hranjenje budućnosti naše mladih ljudi, da se mi u stvari takmičimo za robotiku, ali ne samo za robotiku, već i da svi zajedno radimo, da svi zajedno funkcionišemo, jer tako u stvari najviše možemo postignemo. I po čemu je vaš robot drugačiji od ovih ostalih? Naš robot nije samo robot, već je nekako odražava naše prijateljstvo, drugarstvo i naš rad, naš tim koji smo svi zajedno sklopili. Mislim da će da prođe super ove godine. Direktorka, imate divne đake. Hvala. Dobro jutro. Evo, dosta toga su vam rekli. Spremno je sve za njihov put u Atinu na veliku olimpijadu u robotici. Moram da istaknem da je želja naših osnivačica bila da uvek uključimo i đake nekih drugih škola, tako i ove godine, jer suštinski je naša misija ta da mi mladim ljudima zapravo skrenemo pažnju na važnost možda STEM karijere, na potencijale koje ta karijera može doneti, da ih uputimo na neke interdisciplinarne pristupe kada je u pitanju rješavanje nekih globalnih problema, jer ovo takmičenje upravo na to poziva mlade ljude, da možda se oprobaju u rješavanju nekih krupnih globalnih problema, ali tako što će zajednički, timski, dakle, raditi i najlepše od svega je što će oni biti zaista u jednoj multikulturalnoj sredini sa svojim vršnjacima, razmenjivati iskustva, ideje, družiti se i možda uspostaviti neke buduće saradnje. Hoćemo da spomenemo ko je sve tim Srbija na ovogodišnjoj olimpijadi? Kristina Mihajlović. Bogdan Stamenović, Marko Jovanović, Dušan Mladenović. I fali nam još jedan član. Aleksandar Krizmanić iz 12. Beogradske gimnazije. Iz 12. Beogradske gimnazije. Da li ste smislili možda ime? Čuli smo da ste na prethodnim takmičenjima imali neko ime. Ime se još uvek rasprava traje oko njega. Nadamo se da ćemo do ponedeljka smisliti zvanično ime, pošto imamo par sad trenutno u glavi. Vam želimo svu sreću i evo, pošto vas mi šaljemo na put, možete nešto sa našim jutarnjim programom da vam donesemo tu neku sreću. Goco, toliko od nas za ovo uključenje. Jelena, naravno, pridružujemo se lepim željama i verujemo da će zaista biti sjajni na toj Međunarodnoj olimpijadi u Atini. Mnogo ti hvala na uključenju.